И значит, без нее. Парня, чекай, не надо рисунок. Нек дори. Evo, znači to su automatska komanda, sve elektronski, u svim položima možda se okreće po potrebi koja vrsta operacije se radi. Da. A nema valj. I, evo, znači, može u stranu, niže, evo, položa, vraća se glava nazad. Znači, evo, sto se pokreće, kontra imaš nazad. Podiže se gore, u stranu. To je to, ovo je strana. Da, i jedna, druga strana. Znači, to položaja i... Čekaj, ponovi to. Evo, sada ide ovo dobro. Možda se vrati nazad. Može da se prelomi sto. To je da se podiže glava. Glava da se podigne. Sve zavisi od vrste operacija koja se radi, tako se prilagođava i sto. Pa, za naši sto je montiran preključe. A juče je odmah urađena prva operacija. Carski rez, pa baš sam bio taj ja koji sam urao i prvu operaciju. Ome, čuj, čuj, čuj. Da, on je pa jedno predrašno. Dobro. Čekaj, samo da dođe.